Viki, što ti stojiš tako? Pa ti imaš najlepše noge u zvezdama grande. Za igranje. Čekaj, kupi moj biće to. Čekaj, vidi. Pa ti si ga kupila samo da mi daš adresu da idem po nje. Za gledanje. Ja vidiš kad Levuša kako ima styling. Ona ima styling kao recimo stomatolog koji se u slobodno vreme bavi vatrogasac. Ne postoje granice. Ti si roker, prljav, čupav, nikakav. Ne možeš ti sad ovo visoko, voda nije za tebe. Ja moram da se kupam 6 puta dnevno, zato što najmanje 6 puta dnevno... Čuti, bre. Šta uradiš? Čuti. Idemo do gole kože. Evo, ja sad gledam tebe i ne zamišljam kako ti izgledaš kad si gol. Evo, i pazi, zamišljam svašta. Mogu ti reći, Aco? Impozantno. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.